Зато что это будет, за то, что ту Надю убила. За то, что нет, то ведь нет. Нас тужали до роди некуда. За то, что мама городит. Мислим за то, что кока носит пилу у яйца, то и онда пила за то, что мы Даша на у яйца, то онда она изучит. Pa on kljucne kljuc na moj raj. Pa kad ga koka rodi, onda se to jaje rasturi. Rađa se. Neko je kotana kokoska setina jajetima, onda se jaja malo slome i onda izaći. Koka leži na svojim jajima 3 nedelje kako bi toplotom svog tela sačuvala zametak. Nakon te 3 nedelje pilići su dovoljno jaki da pojačanjem na vrhu kljunića razbiju ljusku. U slučaju da je ljuska tvrda, koka će je malo kljucnuti kako bi pomogla svom piletu da iziđe iz jaja. A da li ste razmišljali kako koke spavaju? All right.